Do kraja godine, pretpostavljamo, ima još mnogo aktivnosti, koncertna sezona je u toku. Eto da krenemo od toga, šta nas sve očekuje po tom pitanju do kraja godine? Tako, koncertna sezona je još uvijek u toku, imamo mnoštvo programa koje će se organizovati do kraja godine. Evo, već večeras imam priliku da najavim koncert Dragane Dimić, pijaniskinje, koja će nastupiti u sali Doma kulture. Koncert će biti od 19.30 časova, a sa njom će nastupiti i Bojan Bulatović, kontratenor. Što se tiče daljih koncerta, imamo još jedan koncert 5.12., koncert klasične muzike pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture. Nastupit će Jovan Kolundžija. Zbog velikog interesovanja biće određeni broj karata koji će biti takođe besplatan, ali delit će se u Domu kulture i ko je zainteresovan za ovaj koncert može da dođe u Dom kulture, prostorije Doma kulture od 2. decembra da uzme svoje karte za ovaj koncert. Takođe imamo tradicionalni novogodišnji koncert folklornog ansambla koji će se održati 20. decembra. Na njemu će nastupiti prvi folklorni ansambl Doma kulture, ansambl veterana i rekreativaca. Na njemu će nastupiti takođe i sve dečije grupe, kao i Narodni orkestar Doma kulture, a sa njima će nastupiti i hor Doma kulture i horić Doma kulture.